Danas je 5. jun, svetski dan zaštite životne sredine. Danas će taj značajan dan koji se obeležava i koji je odobren od strane Ujedinjenih nacija 1972. godine, još jednom skrenuti pažnju na katastrofalno stanje naše planete. I globalno zagrevanje, i klimatske promene, i nestanak biljnih i životinskih vrsta, kako kod nas, tako u svetu, bit će prigodno obeležen. Pa i mi ovde, na lokalnom nivou, u Srbiji, a tako sve to posmatramo, pokušat ćemo da neke stvari menjamo, mada od onih najvećih privreda, najvećih industrije, najvećih sila se i najviše očekuje. Gotovo da nema godina da naučnici ne kažu na ivici smo istrebljenja te biljne, te životinske vrste i krajnje vreme da stavimo prst na čelo, odnosno da se neki tamo koji najviše zagađuju planetu dobro porazmisle o njenoj budućnosti. Dakle, danas je Svetski dan zaštite životne sredine, danas su duhovni ponedeljak, crveno slovo u kalendaru i danas i sutra. Sveta Trojica, posle Božića i Vaskrsa, je jedan od najznačajnijih praznika u crkvenom kalendaru, a do 10. juna polako ističe rok za zamenu vozačkih dozvola. Ukoliko to niste učinili, a dobar broj Niške jeste, pozivam vas da na vreme, nije smak sveta i neće biti smak sveta ako to ne učinite ni posle do 10. pa uradite u nastavku, da ćete šalter raditi, ali jednostavno nećete moći da vozite. Sad je onako lakša procedura, već ćete da vidite, imate biometrijske lične karte, pasoše, sva ta dokumenta su kompatibilna, onako što kažemo, iz istog izvora i ta procedura je mnogo brža. Neko je sa nama. Ko? Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, predstavite se. Baš sam se uključila povodom vozačkih dozvola. Samo ne se predstavite, molim vas, da znam s kim pričam. Ja sam Javorka iz Niša. Izvolite, gospođo. Znate šta, samo me interesuje da ne bi izgubila vozačku dozvolu. Istekla mi je vozačka, ujedno treba mi lekarsko da vadim. A ja sad u mogućnosti nemam pare, jer neću da izgubim dozvolu da posle toga, jer trenutno ne vozim. Nećete da izgubite dozvolu, nećete da izgubite sigurno dozvolu. Naravno, imate onaj rok, sačekajte neko vreme, prikupite no... Ja bi to idući mesec izvadila. Nije problem. Morate tu, koliko je godina, mislim, mesec pitamo damu za godine, ali koliko godina imate? Kako? Koliko godina imate? Imam 66 godine. Aha, e, pa dobijete ono produženje na veće komisija procene na koliko možete do 5 godina da dobijete produženje vozačke. Dobro, nije problem, ali znam da moram da idem na lekarsko i zbog toga mi treba više para. Nije problem, dakle, nećete ostati bez vozačke dozvole. E, dobro. To je najvažnije. Zvala sam u policiji, ali nikako da se uključim, sve ne javljaju. Tako je, evo, tu smo mi da pripomognemo. Ja sam prošle nedelje pričao sa, i na tu temu razgovarao sa načelnikom policijske uprave Niš, Ninoslavom Itićem, prethodne nedelje sa policijskom službenicom, baš oko vozačkih dozvola, pojasnili smo, pa onako, ostalo mi to u glavi. E, pre nego što predstavim gosta, jedna zanimljiva vest, piše Blic, kaže, dobra vest za zadužene u Švajcarcima, ugovori o stambenim kreditima su podložni raskidu. Dobra vest za građane koji imaju kredit u francima, Vrhovni kasacioni sud ukinuo je pravosnažnu presudu Apelacionog suda u Novom Sadu iz novembra 2015. godine, kojim je odbijen tužbeni zahtev za raskid ugovora o stambenom kreditu u francima. Ovom predmetu osnovni sud će ponovo odlučivati. E pa to, o tome više u udruženju Efektiva, ali eto, jedna presuda možda stvori put i za sve one koji muku muče u Švajcarcima, koji su ušli u jedno dužničko robstvo, neverovatno robstvo i neverovatnu priču, da polako izađu i otplaćuju kredit kao sav normalan svet uz neke pristojne kamate i da to ne bude u pravom smislu te reči robstvo. Nekada je bilo lako. Niš je bio industrijski grad, imali smo niz velikih privrednih kolektiva, od elektronske, mašinske, duvanske, prerađivačke industrije. Nema čega nije bilo i onda je tekstile, naravno, i onda je bilo lako srednjoškolcima da svoju praksu i usavršavanje rade u tim kolektivima. Onda smo ušli u jedan period kada su nam
kada su nam uništili kompletnu privredu nesrećnom privatizacijom, kada se sve to urušilo ko kula od karata, kada se mnogo toga pokralo, slobodno možemo da kažemo, i kada smo ušli u ćorsokak. E onda nam je zafalila ta praktična nastava, zafalilo nam je to obrazovanje i onda smo počeli stvar da rešavamo od nula. E, sada ulazimo u jednu novu fazu kada se ponovo nekako, ponovo stajemo na noge i ponovo te srednje škole počinju da svoje učenike obučavaju u praktičnim, na praktičnim mestima, u radionicama, halama, nekim mestima gde se radi i sve češće se zagovara kod nas to dualno obrazovanje, prosto rečeno da deca ono što nauče u školi praktično primenjuju. Ja se uvek radujem kada čujem za neki primjer gde se to vredno radi i gde ima rezultata, gde ima stipendija i zato volim takve škole da predstavljam upravo kao primjer da i one koje nisu stigle na taj nivo učine u svojoj oblasti korak dalje da bi došle do tog cilja. U nastavku programa razgovarat ću sa direktorom elektrotehničke škole Nikola Tesla, Nebojšom Sokolovićem, a što se uključenja tiče, znam da je neko na direktnoj telefonskoj liniji, neka ostavi mom kolegi pitanje ili posle razgovora da se čujemo i da prokomentarišemo ako je komentar ili neko pitanje, a u nastavku ćemo na ovu temu. Ukoliko imate neko pitanje za Nebojšu Sokolovića, ako nešto nije jasno oko upisa, tu smo da odgovorimo. Nebojša Sokoloviću, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli u naš program. Dobro jutro, vam želim. Kada krene ovo letnje vreme, pa kada ustanem ujutro, sunce grane u 6:30, nekako u ovo vreme mu dođe dobar dan, ali zvanično do 9 sati se pozdravljamo još uvek sa ono dobro jutro. Ja se radujem kada sam čuo nedavno da ste jako, jako napredovali u dualnom obrazovanju i da se vaše deca obučavaju praktično. To je proces koji vi sprovodite nekoliko godina, ali kulminira ove 2017. Tako je. Mogu reći da elektrotehnička škola Nikola Tesla je škola sa dugogodišnjom tradicijom u obrazovanju, da su mnogi poznati stručnjaci, mnogi dobri radnici, mnogi akademici izašli iz naše škole. Elektrotehnička škola prati sve trendove, pa time prati i trendove uvođenja dualnog sistema obrazovanja, odnosno obrazovanja sa elementima dualnog sistema obrazovanja, tačnije rečeno, koji su već par godina u Srbiji. Mi smo jedna od prvih škola koja je konkurisala, a od jeseni 2016. godine smo upisali jedno odeljenje električara. Ono je već godinu dana, da tako kažem, nepunu godinu dana u našoj školi, imamo neke iskustva. Ovaj obrazovani profil je razvijan u okviru Nemačko-Srpske razvojne saradnje, reforme srednje stručnog obrazovanja, što znači da je razvijan po jednom modelu koji je nekad sličan bio. Znači, ne kažemo da nije bio. Imalo je Srbija sve te modele, ali kao što ste rekli malo pre, nešto se pogubilo sticajem nekih okolnosti da se ne vraćamo unazad. Pa sada vraćamo uz pomoć prijatelja ponovo te elemente i saradnju sa privredom. Ovaj model obrazovanja je trogodišnji. Naši roditelji, roditelji đaka, obično izbjegavaju trogodišnji obrazovni profil. Kao, ako dete može da završi školu, što bi završilo trogodišnje ako može da završi četvorogodišnje, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo dalje ili šta nećemo dalje. Razmišljamo o diplomi više nego o tome šta se naučilo. A šta da kažu naše generacije što su imali ono nesrećno usmereno obrazovanje, pa posle 2 godine ni na nebu ni na zemlji, nije dobro nam je došlo to opšte obrazovanje, imali smo trogodišnje škole gde samo u jednoj godini šta naučiš, naučiš. Evo, ovo je trogodišnje obrazovanje. A ovo je 3 godine. Ovo je namensko, suštinsko trogodišnje obrazovanje, kažem, sa elementima dualnog sistema obrazovanja, koje sada i prati zakon o dualnom sistemu obrazovanja, čiji je nacrt izašao, pa je rasprava u toku, koji daje sve mogućnosti i daće u narednih mesec dana za regulisanje svih mogućih odnosa učenik, škola, preduzeće, gde se, kažem, zaista dosta toga razlikuje od obične prakse koja se inače do sada obavljala i u trogodišnjem obrazovanju i u četvorogodišnjem. Suštinska razlika je što, da kažem, u prvom razredu učenici, to je sadašnja generacija koja je kod nas u školi, u toku jednog dana imaju 6 sati praktične nastave.
oni definitivno stiču veštine, kompetencije, znanja, upotrebu alata, vezano za upotrebu alata, vezano za bezbednost na radu. Kroz tu godinu boravka u školi, one dobijaju svoj portfolio ili ti lični karton, gde pišemo, vodimo evidenciju o tome koliko su vešti, šta su naučili, koliko su preduzimljivi, kako su vaspitani, koliko su uredni na radnom mestu. I o svemu tome imamo znači, njihov lični karton. Dosije. Dosije. Svaka vam čast. Ma stanite, nisam želao da vas prekidem, 6 sati praktičnog rada. Tako je. Tokom nastave. Tako je. Pa to je fenomenalna stvar. I sada šta se još dalje dešava? Znači, u toku tog sticanja znanja, ove godine smo mi imali sada već niz razgovora sa našim partnerima iz privrede. Mi smo njima izložili, znači, to što su, odnosno predstavili to što su naši učenici naučili u toku prvog razreda, obišli smo sva ta preduzeća da jasno definišemo šta učenici mogu da nauče u drugom razredu i u trećem razredu. Koliko sati mogu biti na radnom mestu, koja su to znanja, odnosno koji su to moduli koje mogu da savladaju u tom preduzeću, koliko vremena mogu da provedu i ko će im biti njihov instruktor ili mentor u tom preduzeću. Šta je još osnova? Rade se intervjui nakon obilaska preduzeća gde predstavimo preduzeća učenicima i roditeljima. Onda se radi odabir. Učenici biraju gde bi oni išli na praksu. A preduzeća rade intervjue sa učenicima. Pa na osnovu tih svih veština i njihovih želja ono, i saznanja... Ono, ko bi kod želeo? Pa tražimo neku sredinu. Nema više onog, ja bi išao kod moga strica ili kod mog ujaka, pa bi tamo eventualno nešto naučio, a možda bi malo i pospavkao na praksi. To ma naravno, to se tako je radilo. Toga Gospodin više, praksu, toga više samo nema. Ti potpiši, to je to. Toga više nema. Znači, oni su obavezi u drugom razredu 2 dana da provedu i to je već definisano, to je utorak i sreda, po 6 sati u toj firmi koja je, da kažem, ukrstila smo informaciju, odabrala njih i oni odabrali firmu. I nakon tog ukrštanja informacija dolazimo do toga gde će učenici biti u prvom polugođaju, ako je to jedan učenik, gde će, znači, prvo polugođe biti u jednoj firmi, a drugo polugođe biti u drugoj ili u dve eventualno firme, znači razmeniti da bi stekao suštinska znanja vezana za popravku kućnih aparata u domaćinstvu, elektrourađaja. Pa, ili, to je fenomenalno. Ili naučiti, znači, da bude dobar elektroinstalater, ili održavati industrijsku elektroopremu. To su 3 glavna modula, pogonski električar. Verujte da imamo saradnju sa jako dobrim firmama, koje ću, evo, čisto napomenuti, to su i Johnson Electric, i LMB Soft, i NS Radijatori, Elektromehanika, Elektroprivreda Srbije. To su sve jake firme. Jednu stvar ću da vam kažem, izuzetno jake firme sa kojima sarađujete, ali 3 osnovna zanimanja, popraviti kućni aparat ili neku elektroniku, nije mala stvar. A nismo bogati pa da na 2, 3, 5 godina menjamo te stvari. Naravno, pokvari se nešto. Dobar majstor je preko potreban. Ne znam da li u to spadaju ove elektronski uređaje, televizori, radioaparati. Pa kažem, popravka tih znači, kućnih aparata, uređaja, sve. Gospodine Sokoloviću, preko su nam potrebni dobri majstori. Jer bojim se da, kad je reč o kamerama i nekim tehnikama, na višem stupnju mi u Nišu nemamo majstora koji može to da popravi ili će da uzme pa još nešto pokvari. Kao u mom slučaju, pa onda u Beogradu kažu, izgorelo, nažalost, prilikom zamene tog i tog dela. Ali šta da zameraš, ljudi dali sve od sebe, ali ne znaju, treba nam edukacija. Kažem vam, imamo zaista stručan kadar. Zaposlili smo i profesora koji trenutno radi kod nas, koji je bio dugo godina u privredi, koji ima licencu. Već imamo profesora u školi koji imaju licence za rad, uopšte i za saradnju i sa preduzećima, sa privredom. Imamo zaista odličnu saradnju sa svim ovim preduzećima i verujem da ćemo od jeseni u drugom razredu pružiti sva ta znanja učenicima, da će oni moći da se dokažu, upravo rekao sam kroz onaj odabir preduzeća, da će im preduzeća koja su obećala na konkursu da bi mi dobili uopšte ovaj obrazovni profil, naravno ponuditi stipendije, mogućnost prevoza, a i vrlo verovatno mogućnost zapošljavanja. Ne vidim razlog da neko dobrog učenika koga je odabrao,
koga je školovao, da tako kažem, u preduzeću dva dana u drugom razredu, tri dana u trećem, nakon toga ne zaposli. Kada je on upoznao dušu te firme za te dve godine. Jasna stvar. I to obično tako biva, gospodine Stokoloviću. A mala li je stvar da već sada ulaziš u jednu priču sa velikom vjerojatnoćom da dobiješ posao? Nešto stalno stavljamo u drugi plan i podaštavamo neke zanate i zanimanja. Evo, rekli ste elektroinstalater. Ako uzmemo u obzir činjenicu da nemamo para da kući dižemo iz temelja, da rekonstruišemo, onako iznova, a i zašto bismo, ako uzmemo u obzir da elektroinstalacija ima svoj vek trajanja od 35 do 50 godina, dolazi vreme velikog posla. Tu sam, gde sam, pa me često drugari prijatelji zove, a znaš li tog vodoinstalatera, znaš li elektroinstalatera, menjao bi deo instalacije, nadogradio problem. To je zanimanje koje definitivno ima budućnost, a po ceni, po, kako oni zovu, električno grlo, je li tako? Po tome vidim da uopšte to nije mala cena, da tu možda se zaradi jako dobro. Kaže, imaš toliko rupa, puta toliko evra, ne gubi se. Dakle, zanimanje koje ima budućnost i onda se kaže, a šta će budeš elektroinstalater? Hoću da budem elektroinstalater, hoću da ga obračunavam evre po siličnom grlu, je li tako? Pa evo, ja bih rekao, zato se ovaj obrazovni profil i zove kratko jasno električar. Jer svi pitamo, imaš li dobrog električara? Tako je. Ne pita niko, imaš li nekog dobrog servisera, ne znam. Nego sve ih zovemo električari. Taj električar je jedno staro, izuzetno zvanje. I kažem, suštinski za tri godine, nakon tri godina, može da bude u firmi, ali stiče uslove i dobije preko posle završetke završnog ispita. U njegovoj diplomi piše gde je bio na praksi i šta je sve izučio. Tako da sutradan za njega nema problema. Bilo za zapošljenje, bilo za neki preduzetnički posao. Je bio problem stupiti u kontakt sa Johnson Electricom, sa te velike kompanije koje se bave elektronikom, sa preduzetnicima, sa niškim, ajde kažemo, kompanijama koje se bave elektrikom, kao što rekao smo, pa i sa organizacijom iz Nemačke sa kojima ste ušli u ovu priču. To je problem, je li teško? Da vam kažem, uvek ima manjih ili većih problema, ali ovde zaista nije bilo u saradnji sa partnerima iz privrede, jer mi smo i inicirali uvođenje ovog obrazovnog profila na zahtev partnera iz privrede. Verujte mi da su to mahom, ti preduzetnici su naši bivši učenici, koji su sada uspešni preduzetnici i koji su se nama obraćali za mogućnost zapošljenja nekih učenika. Prosto sa upitnikom, imate li neke dobre učenike da trebaju nam za rad? A mi smo rekli, ajmo zajedno da ih i školujemo. S obzirom da sam ja u zajednici Elektrotehničkih škola Srbije, gde se određivalo i koji će obrazovni profili biti inovirani u okviru ove reforme srednje stručnog obrazovanja, prepoznali smo i električara, i prepoznali smo i elektromontera. Električar je više, da tako kažemo, za ove manje napone, za popravku, za elektromonter. A monter je za daleko vode. Elektromonter je nešto što je suštinski potrebno i on će biti vrlo, već je treba da bude u sistemu, ali ako ne bude uskoro, bit će već sigurno za sledeću godinu, jer je upravo odrađen i spreman za objavljivanje. Pa sad ne znam, gospodine Sokoloviću, vama definitivno nije potreba neka reklama. Koliko ja znam, škola već poslednjih 5-6 godina upisuje maksimalan broj učenika, ali dobro da pomenemo te smerove. Ja bih, da, veći deo ovog razgovora je bio posvećen naravno dualnom sistemu, ali ja naravno ne smem da zaboravim najjaču stranu i jaku stranu škole. To su informacione tehnologije, gde mogu da vam kažem da se mi nijedne godine u prethodnim nismo vratili iz Beograda bez pehara. Ove godine smo doneli pehar za drugo mesto. Druga smo škola u Srbiji iz programiranja. Velika čast, velika obaveza za dalji rad. Elektrotehnička škola Nikola Tesla je zaostala samo nekih 10 poena za velikom elektrotehničkom školom Nikola Tesla iz Beograda. Oni su imali 610 poena, mi nekih 600 ravno. E sad, znači, kada imamo... Zaboravili ste prvo mesto na turniru u majskom fudbalu. Naravno. Ja vodio program u Hali Čajer, znam, bravo. Majski turnir, fudbal, sport, tekvondo, karate, zatim naučno-istraživački radovi učenika, tehničar mehatronike, energetičar, termički, sve to moramo da napomenemo. Ajmo da čujemo neko se nalazi direktno u telefonskoj liniji. Ko?
Dobro jutro, Žiko, dobar dan. Dobar dan, slušamo vas. Veliki pozdrav televiziji Zona Plus, veliki pozdrav tebi, tvojoj ekipi, a još veći pozdrav kolegi Sokoloviću, jednom velikom direktoru škole Nikola Tesla. Zadovoljstvo je slušati izlaganje jednog takvog direktora. Sve Žiko što je rekao, ne da je istina, nego je super istina. Veruj mi, to je škola koja stvarno zaslužuje sve pohvale, ali šta treba dodati? Treba dodati da ima jedan stručan kadar, da ima inženjere koji su malte ne potekli iz same te škole, kako je gospodin Sokolović rekao, da je to škola bila rasadnih stručnjaka koji su i van granice, koji su čak osvojili planetu. To je takva škola. Roditelji, ja ne znam da li su svesni u eri razvoja tehnike i tehnologije, pravi je izbor. Oni mogu posle i trećeg stepena da upišu četvrtu godinu, mogu da upišu i fakultet, ali zanat u rukama. I tako je, ali zanat u rukama je nešto konkretno. Zlatka, hvala vam puno. Pri kraju smo vremena za ovaj razgovor. Pre svega čestitke za one godine izazova. Sigurno da vam nije bilo lako kad je jedan put kapi elektronske industrije bila zaključena, to menadžmentu. Sigurno nije lako bilo preživjeti onih 15-ak godina. E, sada, kad smo preživjeli, idemo dalje. Informacijalne tehnologije, rekao ste... Veliko interesovanje učenika, tu će biti najveća frka. Tu je najveći prag upisa. Elektrotehničar računara takođe, tehničar mehatronike. Podigo se prag upisa iz elektrotehničara energetike, koji je jako interesantan, termički i rashladni uređaj. Vidite kakve su klimatske promene. U sledećoj godini ćemo, Bože zdravlje, imati i elektrotehničara obnovljivih izvora energije. Bravo. Održivi razvoj, zaštita planete. Stalno radimo na novim mogućnostima, na novim obrazovnim profilima. Kvalitet nastave se zaista podiže. Učenici su sve bolji, vaspitaniji i željni učenja. Gospodin Sokolović, da završimo sa tim željni učenja. Naravno, predstavili ste se na svim sajmovima profesionalne orijentacije, znaju za elektrotehničku školu Nikola Tesla, a i ovo čemu ste pomenuli, svi ovi uspjesi jesu reference da sutradan neki osmaci sada svršeni zakucaju na vaša vrata. Hvala vam što ste podelili vreme, ja volim ovakve razgovore kada čujem nešto konkretno i verujem da će ovakvih primjera u buduće vreme biti što više u Nišu. Hvala vama. E tako. Sad ćemo, dragi prijatelji, u nastavku jedna divna stvar grupe SARS, a potom ulazimo u poslednji deo emisije. Ušli smo, Boga mi, u treći sat. Već je 9 sati i 7 minuta. Temperatura lagano raste. Ukoliko, uvek to preporučujem, ukoliko imate nešto da završite, gledajte što pre da završite neke poslove ili na pijaci, dragstoru, komšiluku, u nekoj službi, jer će već oko 11 da upeče zvezda. A sad, kako gledam, ne znam koliko su merodavne ove prognoze iz sata u sat, ali mi pokazuje onako 12-13 mogući pljusak u Nišu. A tako i vreme. Evo što kažu meteorolozi. Stvorit će se uslovi, kaže, za lokalne nepogode sa grmljavinom, ali 29 stepeni, sparno, vreme. Idemo na malo muzike, a ovo ispunjavamo želju. Dakle, grupa SARS i za njom može i tako kod nas.